Moli se Mojsije ti za nas. Mogu oni da se mole. A znate kakav im je sotonski koncept? Sotona i demoni nagovaraju ljude da počine greh. I kad čovjek počini greh, onda demoni mu ubacuju u glavu i Sotona, a u počinio si greh. To ti Bog nikad neće oprostiti. Gotov si. Znači, gotov si, nema ti spasa. Znači, džabe se moliš, nema ti, razumete? To je sotonski koncept. I to ćemo vidjeti kad budemo čitali Evanđelja. Petar je izdao Hrista. Juda je izdao Hrista. Oba dvojica su izdali Hrista. Petar se pokajao. I bilo mu je oprošteno. A Juda je izvršio samoubistvo. Njega je Sotona ubedio, gotov si, nema ti spasa. Nem, gotov si, jao, to što si uradio, to ti Bog nikad neće oprostiti. Boži koncept je, pogrešio si, ali ima nade za tebe. Ko priznaje prestupe svoje i ostavlja, dobit će milost, tako piše u Bibliji. Ko priznaje prestupe, znači priznaš Bogu da si pogrešio, pogrešio sam, Gospode, oprosti. Molim te, daj mi snagu da više to nikad ne radi. Ko priznaje prestupe svoje i više ne radi, ko priznaje prestupe svoje i ostavlja, dobit će milost.